Uoči derbi susreta 9. kola Jelen Super lige Srbije, kormilar Jagodine Mladen Dodić najavio je neizvesnu i veoma tešku utakmicu, budući da je domaćin u odličnoj formi, a sa druge strane crno-beli žele da potvrde prvo mesto na tabeli. S obzirom na dešavanja u dosadašnjem toku prvenstva, izgleda da je svaka utakmica derbi. Tako da i protiv Partizana utakmice gde su najbitnija 3 boda. I zaista sve što radimo da bi pobedili na svakoj utakmici, ja kažem poseban motiv protiv šampiona, protiv lidera prvenstva, jer ta 3 boda, osim što nas približavaju na 2 boda od njih, daju i pečat nekog samopouzdanja. Sigurno da i Partizan je iskoristio ovu pauzu da poveća fond igrača, tu mislim na neke koji su bili povređeni, i da u najjačem sastavu dočeka ovu utakmicu. Ja sam gledao prošle godine, isto ovde je bio zaista pravi derbi gde je Partizan dobio utakmicu 1-0 i mi smo željni revanša, željni smo da taj ambijent koji je bio utorak ovde da se ponovi, želimo jedan fudbalski spektakl u kome ćemo mi dati sve od sebe i očekujem da na taj način možemo do 3 boda. Prvotimac Jagodine Filip Arsenijević poručio je da je imperativ osvojiti 3 boda i pozvao navijače da budu 12. igrač. Mislim da nas očekuje veoma teška utakmica koja u ovom momentu ima veliki značaj, znači kako za Partizan, tako i za nas, iz razloga što Partizan sigurno da će posle par slabih rezultata pokušati da se vrati na pravi kolosek, dok mi eventualnom pobedom bi se popeli u sam vrh tabele, što nam je cilj i ambicija u ovom prvenstvu. Na Partizan ne treba posebno trošiti reči, iako možda nisu u željenoj formi u ovom momentu, činjenice da su prvi na tabeli, to dovoljno govori o njihovom kvalitetu. Mi smo imali 2 nedelje da se pripremimo za ovu utakmicu, motiv nam sigurno neće manjkati, poslednjih 6 utakmica smo neporaženi, tako da bi želeli da nastavimo u tom ritmu. Iskoristio bih ovu priliku da pozovem sve ljubitelje fudbala i navijače Jagodine da dođu nam pruže podršku, a mi ćemo se potruditi da im vratimo to na terenu. Ulaznice za susret između Jagodine i Partizana prodaju se po ceni: zapad 500, istok 400, jug 300, sever 200 dinara. I ovoga puta za studente koji se sutra u terminu od 10 do 18 časova sa indeksom jave u prostorije fudbalskog kluba Jagodina ulaz je slobodan. Utakmica se igra u nedelju sa početkom u 15 časova.